Aha. Jel ćete ponovo da se vozite neki put i bi se preporučili naravno, drugima? Naravno. Da. Ja ću. Sve mi se dobilo. Lepo je zamišljeno. Malo se nije sinkronizovalo negde, ali u suštini sam zadovoljna. I biste preporučili drugima da se provoze? Divno. Ovo je stvarno doživljaj za naše građane. Ovo je stvarno i za najbolja turistička destinacija do sada u gradu što je viđeno. Da smo bili, prošli, dopao se, baš je sve, cela istorija ima mnogo toga u Nišu da se kaže i stvarno je, baš smo uživali, baš je predivno. Bilo mi je prelepo, drago mi je što su došli ovako u Nišu, jer stvarno lepo je, zamisao je dobra, možda, ako to može sada se kaže, možda bi ja imala neke sugestije u smislu da recimo da se zvrati, da se malo stane negdje, malo više priča, evo recimo na Medijani, tako. Inače, dobro, lepo. Sledeći put... Da budete turisti u svom gradu, da malo više saznate. Da, da. Ima toliko toga lepo da se vidi da stvarno stvari dobro. Eto, trudimo se, znači, da vodimo putnicima. Koliko mogu da vidim, putnici su zadovoljni, zapadaju se. Je. Jesu bile pune ture do sada? Pa bilo je, znači prvi dan je bilo više, ono, pogotovo u 1, 3 časova, sad i sad ima. Znači, prosek je negde oko 30, 35 ljudi.